Profesionalni pravljač čokolade. Najsirotinski je moguće. Jedan napred, nazad dva. Da idem da pravim čokoladu. Ćao svima, dobrodošli u moj novi YouTube video. Nalazimo se u muzeju čokolade i danas idemo da napravimo svoju čokoladu, odnosno moju čokoladu. Muzej čokolade se nalazi u centru Beča i u okviru muzeja se nalazi radionica gde pravite svoju čokoladu. E, znači stavljam sve toppingse, znači uzela sam crnu čokoladu, sam toppingsa, znači od nadeva. Imamo ovo ovde, realno bih voljela da stavim ovo, kao kombinaciju slano i slatko. Kada sam izabrala nadeve, otišla sam da punim modle čokoladom. Znači, u suštini sada treba da radim ovo, da punim čokoladu u ove kalupe i posle toga da je filujem toppingsima koje sam izabrala. Cijel proces je zaista jednostavan i tu su devojke koje sve vreme vam pomažu i objašnjavaju što treba da uradite. Meni su presimpatične ove kapice i kecelje. Jako sam bila srećna dok sam sve ovo pravila da mi je brzinski proletelo vreme. Napravila sam čokoladu, snimit ću to, sada treba da jedemo na sušu. Radionica traje sat i po, ja sam kasnijela pola sata, ali sam opet bez problema sve stigla da uradim. A kada sam dekorisala svoje čokolade, one su izgledale ovako. Ovdje ću dodam kokosa, zato što svi oko mene toliko trpaju na čokolade sve, a ja sam ono minimalista. Stavila sam čokolade sada u frižider, ovdje se nalaze i druge čokolade, pogledajte ljudi kako su ovo prelepo sve dekorisali, znači moja izgleda najsirotinskije moguće, ali dobro, sada ne znam šta radimo konkretno, moram da idem da slušam. E, onda je došlo vreme da pravimo toplu čokoladu, taj deo sam prepustila svom malom pomoćniku koji je bio u mom timu, stavlja se jedna kašika kaka, dve kašike šećera i jedna i po kašika mleka u prahu, kašičica cimeta i kašičica čilija. Topla čokoladica, vreme je za taste test. I napravimo malo toplu čokoladu. Cimet se baš osjeća, ovaj čili ne osjećam, što je predobro. U suštini lepo je, nisam baš neki fan topla čokolade, ali kao, lepo je. Moment istine, vadimo čokoladu iz ovog frižidarčića. Ja se što nadam da se moja zamrzla zato što sam je stavila mnogo posle ovih drugih ljudi. Oni izgleda ovako. Znači, objasnili su da se ide jedan napred, nazad dva. Da kao prstima treba da je dočekamo, došli mi sve mrvice. Ajde, ajde, mislim da su izašle. Jedna, ajde, druga, treća. Iskreno sam preponosna kako izgledaju. Na kraju sam svoje čokolade spakovala i ponela za Srbiju. Topu čokoladu sam popila, a dobila sam i sertifikat za prisustvovanje ovoj radionici. Profesionalni pravljač čokolade. Čokoladu sam napravila i sad za kraj idem u muzej čokolade. Sam jedina ovdje, znači bukvalno se oko mene statue od čokolade. Muzej čokolade nije ništa specijalno, veoma malo. Ne znam da li ovo čokolade, pretpostavljam da jeste. Ovdje je jako hladno i govori o istoriji čokolade koji mi nije toliko interesantan. Sve od čokolade, ovdje su moje čokoladice na koje sam jako ponosna. Priča o kakao. Nothing special. Ako si stigao do ovde, udari like i subscribe se na kanal. Thank you, thank you.